u Srbiji nastavlja da raste uprkos svetskoj ekonomskoj krizi i neizvesnosti izazvanoj virusom korona, što nedvosmisleno ukazuje na nastavak poverenja stanovništva u stabilnost domaćeg finansijskog sistema, saopštila je Narodna banka Srbije. Dinarska štednja je krajem juna 2020. godine dostigla rekordnih 85,5 milijardi dinara, a u posljednjih 8 godina od juna 2012. gotovo je upetostručena, odnosno povećana za čak 67,9 milijardi dinara, više od polovine ukupnog rasta ili 34,2 milijarde dinara ostvareno je u posljednje 3 godine, ističu iz Centralne banke. Ispred Udruženja penzionera Bačka Topola želim da obavestim penzionere o tome da kao i svake godine i ove godine je raspisan konkurs za besplatnu rehabilitaciju na teret penzijsko-invalidskog osiguranja u trajanju od 10 dana. Konkurs je otvoren do 7. septembra i moram da vam kažem da je došlo do par izmena u odnosu na oglase od ranijih perioda, tako da ću vam ja sada to prezentovati. I odmah želim da vam kažem da je nivo penzije, znači gornja granica penzije, je po oglasu 27.775 dinara za penzionere koji podnose zahtev za ovu besplatnu rehabilitaciju. Uz prijavu treba priložiti ček od penzije za 2020. godinu, bilo koji. Treba dostaviti dokaz o visini penzije ako je neko ostvario deo penzije u inostranstvu. Znači samo ako ima penziju iz inostranstva, s time da onda treba da dostavi izvod iz banke. Odnosno, ako ima radnog staža u inostranstvu, onda treba da priloži rješenje o tome da je ostvario radni staž, a ne dobija penziju. Znači, još jednom da ponovim, ukupna penzija ne smije da prelazi 27.775 dinara. Pored ovoga, normalno treba priložiti raspoloživu medicinsku dokumentaciju. To znači da jedan dokumenat koji posjedujete ne treba posebno ići kod doktora. Znači, smatramo da u ovo doba svako već ima neku bolest, ima konstatovano u jednom lekarskom nalazu, dovoljno je to priložiti i na osnovu toga će se odlučivati kada bude rangiranje svih onih koji su podnijeli zahtjev. Normalno, uz sebe treba da imaju i ličnu kartu zbog utvrđivanja podataka za onoga koji podnosi taj zahtjev. Novina je još jedna, da na osnovu ovog pravilnika i konkursa mogu podneti zahtjev svi penzioneri bez obzira na vrstu penzije i bez obzira na vrstu penzionera. To znači da mogu starosni, invalidski i porodični, to su vrste penzije, a vrsta penzionera su poljoprivredni, zanatlije i penzioneri iz radnog odnosa. Znači, ovaj oglas je otvoren do 7. septembra. Na osnovu pravilnika i ovog oglasa, uz ovaj oglas će se odlučivati kod rangiranja po uputstvu koje je isto dao Fond PIO, u smislu da pravo na besplatnu rehabilitaciju korisnici mogu ostvariti samo jednom u toku korišćenja penzije. To znači da više ne važi ono pravilo 3 godine, 5 godina pauze. Znači, onaj koji je jednom koristio, taj neće moći da ostvari ovo pravo. Normalno, bit će bodovan da vidi u koje pozicije, ali će se odlučivati o njegovom odlasku u banju.
Rang lista će se određivati, ono što sam i rekao, na osnovu starosne, invalidske i porodične penzije. Znači, ne razvajaju se po vrsti penzionera. Svi će biti na jednoj listi, bit će preglednije, svi će znati u kojoj su poziciji u odnosu na starosti, dužinu korišćenja penzije, dužinu radnog staža. Tako da, to je ovo što sam teo da vam kažem i da vas još jednom zamolim da svi koji su zainteresovani, svi penzioneri koji ispune ove uslove, mogu taj zahtev podneti u Udruženju penzionera u Bačkoj Topoli, u glavnoj 58. I onaj ko je član našeg udruženja ima i naš broj telefona, a ja ću vam to ponoviti, 711-198, bilo koju informaciju žele da traže, mogu se obratiti i telefonom, a prijave se podnose lično. Ja želim svakome da uživa i da iskoristi ovu mogućnost za rehabilitaciju. Svima je to penzionerima potrebna. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. U program je planirano uključivanje 10.000 mladih sa srednjim i visokim obrazovanjem do navršenih 30 godina života, koji su bez radnog iskustva i nalaze se na evidenciji nezaposlenih u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Program Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 meseci. Prva faza realizacije programa namenjena je isključivo poslodavcima koji do 25. septembra se prijavljuju na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Druga faza realizacije programa namenjena je nezaposlenim licima koji će se od 1. do 15. oktobra prijavljivati na istom sajtu. Treća faza je izbor kandidata od strane poslodavaca od 16. do 31. oktobra, a konačne liste poslodavaca bit će dostupne na sajtu od 1. do 11. novembra. Četvrta faza realizacije programa je potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa od 8. novembra do 7. decembra. Iz Bačkotopolske muzičke škole obaveštavaju da usled nastale situacije učenici se mogu upisati u školu bez prijemnog ispita za narednu školsku godinu. Do 31. avgusta se mogu roditelji lično interesovati u sekretarijatu škole od 8 do 12 časova, odnosno upis se može izvršiti i elektronskim putem do 15. septembra. Mališani uzrasta od 5 do 6 godina mogu se upisati u zabavište od 7 do 8 godina u prvi i drugi pripremni razred, a učenici starosti 9 godina u prvi razred. Polaznici mogu učiti 9 instrumenata, klavir, harmoniku, gitaru, violinu, violončelo, udaraljke, solo pevanje, flautu i klarinet. Od dokumentacije potreban je izvod iz matične knjige rođenih. U saradnji sa Centrom za socijalni rad Bačka Topola, Udruženje Zeleno zvonce organizuje humanitarnu akciju prikupljanja zimske odeće za decu koja na jesen polaze u prvi razred, a čije su porodice lošijeg materijalnog stanja. Odeća je potrebna za 25 đaka prvaka, 9 devojčica i 16 dečaka. Garderoba se može predati na tri lokacije u Bačkoj Topoli, u pozorišnom klubu Izlog ideja od 8 do 21 sat, gradska biblioteka radnim danima od 7 do 15 časova ili subotom od 8 do 11 sati i turistička organizacija opštine Bačka Topola radnim danima od 8 do 14 sati. Iz Bačkotopolskog doma kulture stiglo je obaveštenje u kom se navodi da su organizatori 6. Bačkotopolskog dečijeg dana, sagledavajući situaciju nastalu usled pandemije, doneli odluku da se manifestacija odloži. Ujedno obaveštavaju učesnike likovnog i literalnog konkursa civilne organizacije Porodično stablo da će imena dobitnika biti objavljena na Facebook profilu organizacije i doma kulture.
megtörtént az is, hogy két év után kikaptunk itthoni mérkőzést. Nem jó érzés, az biztos. Metalas ma nagyon jó játszott, mi gyöngén játszottunk, főképpen a védekezésben volt nagyon sok gondunk. Három gólt kapni itthon, még mellette volt a Metalasnak 3-4 nagyon nagy helyzete. Ez egy kicsit komolytalan egy ilyen csapattól, mint ami mi vagyunk. 2-0 után visszajöttünk a játékba 2-2-re, de csak ennyire jutott. Ma nem érdemeltük meg a pontot, úgyhogy hát koncentrálom már csütörtökre az Európa mérkőzésre, és remélhetőleg egy jobb eredményre is. Tudom, lehet, hogy most már arra gondoltak, hogy a csütörtöki mérkőzésre nem voltunk koncentráltak, főképpen a főjátékosaink, úgyhogy hát mikor nem játszik jól a csapat legjobb játékosa, akkor nem megy a csapatnak se. Danas i sutra promenljivo, svežije i nestabilno, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom.